Mislim da je ono kumarno. Nego šta je, Hari? Evo Zemun polje, evo me. O, dobar dan. Kolega, jesi ti, kolega? Ajde stiži, sad sam di čure. A? Garaža. Pa evo mi ispred tebe jedan. Zemun. Alo? Kume, si ti lud? Kume, si lud? Malo, ja sam lud, da nije još ti jud. Šta je ovo? Jes tu, daj mi neki znak. Evo mi ispred tebe stojim. Jel me čuješ? Čujem, vidiš li me, kume? Vidim, kao nov si. Evo na krovu. Pa ja sam pored tebe. A, Pa evo i ja sam na krovu. znam, Motorola radi u ruci. Ja ti pričam ovako, a ne na Motoroli. Znam, ali... Ali šta? Ej, E. kome na krovu. Pa znam da si na krovu, kume. Pa... Ej, znaš, Šta? kume, čuješ me? Čujem. Evo nas na krovu, vidiš nas. Ma ja znam da si na krovu. Aha, pa ja pričam na nožini, vidiš, nema dole. A? Nožina, vidi ga. Šta nožin? Njemu pričam na bubicu, vidiš, opet. Gdje si Zemunac? Gdje su išli sukatili kombi? Ja sve pitam gdje si, kume, on sve na krovu. A on priča s tobom na bubicu. Da. On počeo da se drogira, alo. Kume, počeo se šibaš žestoko, jesi li? Jesam, akcije. I te Šta voliš, čime voliš da drogiraš? Molim, Čime voliš da drogiraš? brašno, za pite. Tih 500 što radi kum. Ševo, momci, reakcije u toku. Treba nam para da skupim 700.000 za motor. Pa jel treba tebi para ili nama para? Pa meni, Pa što ne skupiš? pa šta ću skupit sa nogama, jeli? Pa što ne radiš? Glavom. Šta Što se ne zaposliš kod Roške te radiš met? Pozi. Jesmo ukro kombi, priznaj mi. A? Kako ja mogu da ne slušam? Aj, mene majko. Ljudi, jel moguće ovo? Kako posluješ? Kume, skroz si pukao. Zaladio si. Treba mi pare. Pa što ne radiš kod Rošketa za pare? Ali, dosadno tamo, nešto. Ne sjećam se fino. Samo da se vozim i da imam para i to je to kraj priče, momci. Pa to je nemoguće, kume. Misliš da je nemoguće 100%. Kum, ajde da plaćaš. Neću, Lojeg, aj laku noć, brate moj. $50. Ništa, otkaz. Kume, može ovako, ja ti davam 2 miliona nedeljno, ali ni sa kim ne smiješ da združiš još sa mnom. Čekaj, 2 milijuna se... Teška odluka, momci. Kume, ako nas sve prodaš zbog para... Ne mogu, iskreno. Nisam ja onaj futbaler, takozvani Neymar, za para ošao... Kako mene majko! Što je pošla da igraš za pare, kume? Pa, Arapi nudili više nego što je imao. Znaš, Ozbiljno? da. A za 5 miliona nedeljno, kume. Aha, vidim li tam dole mene, vidim. Bili za 5 miliona da prestaneš družiš se svima osim sa mnom? Da izdam množinu, jeli? Nema šanse. Ja sam tu sa njim po čitav dan. A to je 5 miliona nedeljno. To je mjesečno, brate, 20 milki. Jao, ne bi kume. Ostaje ovako bolje jer sam malo pare krademo naradi te fore. A da mi čistiš cipele kad god treba 10 soma dnevno? Dobar, kao nov si. Pa niste pitao jesam ko nov. Pa sad si kao nov. Zašto? Pa čiste cipele. Pa nema veze, treba da se čiste stalno.
Pa imaš tamo baru, vidiš tamo more i skočiš i čiste odijelo i cipele usput. Od mi reći iskreno nešto. Reci kolega, Kad si zadnji put jebo? prije 2 sata. Hopa! Ozbiljno? Das ide Adidas, zato sam nekako sam podcrnuo. Imamo li znati ko je srećni dobitnik tvojeg kurca, kume? Ne, ima ga. A? Nema ga. Nema. Zove se nema. Kako ga nema, kume? Reakcije. Kume, kako prebači iz gepe u gepe. Čekaj, kume, malo da pričamo, jebote, nisam te video 5 dana, hoće malo si ispričamo. Ajde, kako si reci. Koga si jebo? Jebao sam, ne jebao. Ja, brate, Veno, ovo svaku noć. Znači nisi jebo. Tako je. Ovo je skonto kao ovako. Jesi ikad jebo? Jesam. Jesi ti? Jesam. Kad si jebo zadnji put? Ja sam preksi noć. Ja sam isto prije 3 dana. Jel baš? Koliko imala godina? 14, kao ona od bake prasta. Baka se prade, što smo jaja bacili auto. Su manijaci na snimanju spota uništili čovjeku Da automobil. nisi ti to, kume. Ne mogu ja tamo doći, preko, mogu samo letić koracima u noći. Nećeš moći. Kume, znaš ti da si ti lek za moju dušu. Jeli? Koji ti je magični broj, kume? Da vidimo, čekaj. 163. Samo pazi da ti srce ne preskoči, kume. Evo, poslao sam ti, kume, na račun 200.000 čisto jer si me obradovao večeras. Jesam ja dobar, kum? Momci, nešto ne presjeće preko stomaka, čekaj. Evo ga trole, Zemun D.O. Vidi ga. Vidi ga stigo Roki. Nisi mi se ni zahvalio, kume, jebote. Hvala oko moje. Svaki dan ću da davam po 200 soma, nemoj ništa da radiš. Jel može? Može. Ne može, kume, mnogo je to para. Znam, ali... Ali može, Može nam se, može. Više, evo ga, Roki, više. Daj mi pare. Roki, treba nam para. Molim? Troki hitno, kum je dužan 200.000, ubit će ga. Da, sam mu danas 100.000, on normalno... Ne, 400 je dužan, ja sam mu dao 200, moraš ti još 200. Nema šansi. Kume, odzvanjam kod tebe. Kako? Pa ne znam kako. 1, 2, 1, 2. Odzvanjam. Ne odzvanjam više. To? Nime. Trole, hitno snađi 200 soma, ja sam snašao 200. Ja trebam 100% kumim da vratim pare Šepan. Kome? Načelniku policije. Jao, i ništa Roške. Truba zvani. Roške ne bi dao 200.000 da mi ima 20 milijuna. Znam, Roške bi ga roknuo prije da nam da pare, znam njega, Roške bi ga Ja, zahranio kome. već. Koji ti je broj računa, kum? A molim! Molim. 163. Kume, kako zarađuješ ka kurve, moj kume. Slušaj me ovako, kume. Poslednjih, da kažem, ajde, 10 dana od nas si sigurno preko miliončeta dobio. Nema ti dinara sljedećih 10 dana. Koliko smo mu poslao, kume? 200.000. I ja, a ne trebaju mu, mi se sprdali. Slušaj ovako, kume. Za 10 dana sljedećih dinar neće dobiješ. Ni euro, kume. Budeš li otišao u bankrot, mi ti izbacujemo iz Zemun posla. Jeli? Kume, moraš da radiš, malo se cimaš, mi radimo drogu. Kume, da ti Neđo ikad ponudi da uđe u Crnogorce, bili do nas. Znaš kako? Ne bi. Brate, Zemun polje do kraja života. Pola njih. Tamo pola njih Mickey Mouse. Neđe, priznaj, hajde priznaj, budi realan. Tamo su Mickey Mouse. Nemoj da mi vriđaš ljude, kume. Molim, moma. Ti si ovo. Ja sam ti ozbiljan krimac u ovom gradu, glavom i bradom. Tako je, kume, si dobio žiljeve od ribanja. Čekajte, samo da stavim telefon u glavi da se napravi. Kume, i ti si Mickey Mouse, drkaš se mnogo, nema posla. Kume. On nije Mickey Mouse, on je Lovan. Danas sam čuo da se more pljačkati sve policije. Ozbiljno. Krenut ćemo u akciju, kume. Sutra onako. Sutra po danu. Aha. Na naše. Šut. Ljudi, hitno neku plažu da otvorimo ili nešto gdje ćemo da idemo.
Aha. Nanož. Tropski bar, pivo mi daj, jel? To, pod hitno neku diskoteku, nešto moram da otvorim. Ja slažem se. I mogli bi malo da idemo da lupimo reketovima što su se doselili u naš grad. Mogli bi, 100%. Malo gruh jura, jel? To. Kume, sam ti rekao da skineš tu budu. Kumi, odzvanjamo i dalje kod tebe jebote. Kod mene Mnogo ste jaki. Kod Trokije. Kod Trokije. Mnogo se jako čujete. Nino, si ti slab. Nije. momci, vidimo se. Lako je u noć, vidimo se. Gdje ćeš kume? Gdje ćeš jedno? Ne mogu kume. Troki zna, dan sam Vežem. čitav dan bio tu. Gdje ćeš Ja. kume? Ne mogu da idem do žileta, ljudi. Cijel dan je tu, ja mislim da ga isteraju iz kuće u glavi. Kume, šta tebi kažu u tvojoj kući pošto si po čitav dan u našem gradu? Ništa, što ćeš kadat. Je li im smeta to? Ove godine odmora, jebi ga kume. Otvorene granice. Jel ti ideš u školu? Ne, završena škola. Fakultet? Ne, ovo to kume, sve završeno. Kume. Koliko imaš ti godina, kume? U glavi. 18 kume. Pa kako si završio fakultet? Ma nema bre, Nema tamo fakultet, samo gimnazije te fore. I ti završio četvrti srednje? Molim, Koji si razred završio? ja sam samo išao u gimnaz 2 godine kume. Ja ništa ne kontam. Pa dobro, Pa ići još 2. Kako to? neću, gotovo, kraj. Znači ti si Italija, Što? Troki malo dugme u glavi, ne drži ga non. Ne drži kume dugme, jebalo te dugme. Odvežem vam idem da malo legnem. Stani kume, još 5 minuta da ispričaš sa mnom i dobit ćeš još 100.000, jel može? Ajde. Čuš, može. Objasni mi kako to? Rekli smo da nećemo ti drljati. Kako to kume 2 godine samo? Jebi ga. Evropa, momci. Ajmo trole do žileta. Što? Odveži, aha. Živan Negovanović. Ko je Aj to? kume, laku noć. Odveži.